Idemo sada u London da proverimo kakve situacije kada su pojedini teniseri u pitanju. Pojedini su oboleli od korone i to je bacilo upravo senku na sam Wimbledon. Uživo nam se odatle javlja naš kolega, sportski novinar portala B92, Luka Nikolić. Luka, dobro jutro. Kako si, Luka? To je sada glavno pitanje s obzirom da opet korona se spominje na jednom zaista velikom takmičenju. Da, dobro jutro svima. Tu paniku malu smo imali juče, pošto su, kao što verovatno većina već zna, Mateo Berrettini i Marin Čilić, jedni od igrača od kojih se očekivalo da doguraju daleko na turniru, odustali jer su bili pozitivni na koronu. I baš se potrefilo da su obojice trenirali sa Novakom Đokovićem i sa Rafaelom Nadalom. To sumnje oko toga da li su možda i Novak i Rafa ugroženi su se doduše brzo otklonile. Panike praktično nije ni bilo. Novak je jako brzo u toku dana nakon Berrettinijevog odustajanja izašao na trening, Nadal je izašao na meč, tako da nije bilo tu problema. Dosta je liberalno, da tako kažem, ovdje u Engleskoj. Maske niko ne nosi i sama pravila na Wimbledonu su takva da ne moraju igrači. Igrači ako su pozitivni, oni ne moraju ni da prijave to nikome, mogu da prećute. A videli smo juče na Roland Garrosu, francuska teniserka Alice Cornet je otkrila da je bilo dosta pozitivnih ili vrlo verovatno pozitivnih i svi su ćutali, nastavili da igraju, tako da te neke opasnosti, pravo da vam kažem, i nema. Da. Luka, kako su upravo to komentarisali? Kako je, da kažem, odjeknulo upravo to što je rekla Korne i to što je priznala da su, kao što si ti rekao, pojedini teniseri igrali na Roland Garrosu i da su zapravo krili da su bolesni? To nimalo nije dobra stvar i preporučljiva svakako. Ako uzmemo u obzir koliko je sve to rigorozno bilo u slučaju Australijan Opena, koji nije tako davno bio i znamo šta je sve Novak Đoković prošao upravo zbog tih rigoroznih uslova igranja na tako velikom turniru. I onda imamo jedno takvo priznanje. Zanima me kako su ljudi to komentarisali? Pa, vremena se menjaju. Idemo dalje, gledamo šta je, kako je, šta je oko nas, kakva su pravila. Ne mogu ljudi mnogo, mislim, ako se ostavi na tome da svi prate tačno ne pravila, nego neki nagon da se zaštiti neko drugi, da konstantno tako žive, to se neće dobro završiti. Tako da moraju da budu pravila, a ako nema pravila, kao što ih nema, nikome nije rečeno, nisu to obavezni testovi koji moraju da se prilože dokazi da ste negativni. Tako da, jednostavno, kako je, tako je i teniseri kao svi drugi ljudi se samo ponašaju tako. U Australiji ove godine nije bilo kao, ajde kažemo, prethodnih, ali, na primjer, je bilo i koliko god je bilo rigorozno oko svega, oko toga antivakserskog pokreta i da je Đoković predstavljao, ne znam, nekakvu opasnost da izbije buna u Melbourneu ili šta god je mislio ministar Hawke. Novinari i igrači, na primjer, su imali neke svoje one brze testove koje su imali u sobama i oni su to mogli da koriste, nisu morali da koriste, mogli su da prijave ako su pozitivni, nisu morali. Kolega jedan koji je bio na turniru mi je rekao da su možda prva tri dana su ih pitali za testove, da li su donosili su možda kao dokaze i nakon toga apsolutno ništa. On mi je rekao da je u stvari vratio kući dosta tih testova, tako da više to do ljudi, sada mislim da sva pravila padaju polako u vodu. Da, dobro. Ono što nas očekuje danas jesu mečevi u kojima na teren izlaze Đoković, Kecmanović i Lajović. Šta možemo da očekujemo? Mi se nadamo svakako da će svaki od njih postići pobedu, ali ako uzmemo konkretno u obzir Đokovića i koliko je teško, mnogi su to komentarisali, došao do pobede protiv Kvona. Je li on spreman za naredni meč? Pa jeste, naravno, spreman je. Kvon je, možda je to bilo malo onaj slučaj da igrača, da protivnika i su više pocenio, pošto Kvon i ne voli travu i sad dobar igrač u top 100, ali nije sad neka opasnost po Novaka, ne trebalo da bude. On je malo pustio ruku, iskoristio je moment u kojem je davala publika, koja je bila sjajna, podržala je Novaka, podržala je i njega, podržala je dobar tenis, tako da je jedna pohvala za londonsku publiku. Tako da Kvon je odigrao daleko iznad svojih mogućnosti, Novak je bio malo obazriv. Video sam neku teoriju da je možda to i namjerno radio, jer prvo kolo Wimbledona na centralnom terenu zna da donese dosta proklizavanja, dosta padanja, dosta je mokro još kada se zatvori krov, a bio je zatvoren zbog kiše, onda uslovi postanu još vlažniji. Tako da možda je tu malo igrao rezervisanije da bi se sačuvao za svaki slučaj, jer realno nisu tu bile neke šanse da izgubi iako se malo više namušti od očekivanog.
A što se tiče drugog kola i svih narednih kola, ovaj, to je Novak Đoković, on je na Wimbledonu, pa možda i ajde, Federer ima više titula, ali tu su negde po tome da su najbolji, definitivno najbolji svih vremena na Wimbledonu. I svi kada pričaju o Đokoviću na travi, govore da ne znaju kako on to radi, kako se toliko dobro kreće na travi, pošto svima je jako teško da se kreće na travi, da se prilagode na tu podlogu, pogotovo posle šake, tako da ovo je Novakovo igralište, on je i dalje prvi favorit i bit će prvi favorit i nadamo se da će ići do titulu. Za nas svakako uvek Luka, ali idemo kolo po kolo i za kraj moram da te pitam, s obzirom da smo prethodno pričali o zaista velikim gužvama na svim evropskim aerodromima, kako si stigao do Londona ili bilo nekih problema? Možeš li da nam kažeš? Bilo je povećih problema, ovaj, zato što mi je let baš u Frankfurtu, o kojem ste pričali, pošto sam presedao iz Beograda do Frankfurta, pa do Frankfurta u London, let mi je otkazan. I to mi je otkazan nekih sat i po vremena pre nego što je trebalo da poletim u London, znači praktično odmah nakon što sam sleteo u Frankfurt. I to mi je bila savršena situacija, kako sam sleteo u Frankfurt, gate za London je bio na 20 metara i stiže mi je otkazan let. Tako da, da skratim priču, čekao sam u redu, Lufthansa je avio kompanija, 2 sata otprilike, došao sam na red, oni su mi tražili letove iz svih mogućih avio kompanija u sve moguće gradove, tražili su mi da odem u Brisel, pa da iz Brisela letim u London, tu nije bilo mesta, to je bilo oko 10-12 ujutru i nije bilo leta za Frankfurt, nije bilo mesta na letu za Frankfurt ceo dan. Tako da oni to rešavaju, ako dođete, sačekate 2 sata u redu i žalite se. Oni to rešavaju tako što dali su mi hotelsku kartu, dali su mi taksi za do hotela i nazad i dali su mi 30 evra vaučer da mogu da potrošim na aerodromu za hranu. Tako da sutradan su mi zakazali novi let koji, hvala Bogu, nije otkazan i jedan dan više sam proveo. Sreća, Luka. Da, imao si Darmštat, tako da, da, to je to. Tako da tu si sada i izveštavaš nas o svim dešavanjima sa Wimbledona. Hvala ti. Svakako ćemo se mi čuti još da pratimo šta se dešava na zaista značajnom takmičenju. Hvala ti, Luka.